Denis Ristov je u ovom prvenstvu odigrao veoma dobro i poslednje igre pokazali su sav njegov talenat i sigurno one vrednosti po kojima i zbog kojih je krenuo karijeru onako lepo kako je krenuo. Nažalost, s obzirom na mnogo toga što se događalo, Radnički će do kraja prvenstva pokušavati da igra časno, pa sad šta se na kraju dogodi, dogodit će se mimo nekih naših želja i mimo fudbala. Ali to je nažalost tako u fudbalskoj Srbiji i na srpsko-ligaškom istoku. Ovde ste odigrali dobro protiv Car Konstantina, sledi vam Đerdap i pretpostavljam da ćete do kraja nastojati da igrate s ovom snagom, pa ako se desi neko iznenađenje, dobro jeste. Pa jeste, mi smo vezali dve pobede u sredu, vanredno kolo u Svilajncu, pobedili smo, zatim sad u subotu Car Konstantin, igrali smo tri utakmice bukvalno za šest dana, malo se osetio umor sad u subotu, tako da to je očekivano. Sad idemo u Kladovo, očekujemo naravno pobedu, svake utakmice idemo na pobedu i mislim ako taj Bože suđenje bude kako treba, mislim da Kladovo nema šta da traži bez obzira što igramo na njihovom terenu. Do sada sam sa trenerima i ljudima iz rukovodstva govorio upravo o ovome o čemu ti sad kažeš ako suđenje bude kako treba. U kojoj meri sve to je uticalo na vas tokom ovog prvenstva? U kojoj meri vas demoralisalo, ubijalo, dovodilo u situaciju da kažete više neću da igram? Pa dobro, mislim... Bilo toga? Pa nije bilo toga, nije došlo do te mere da sad neko kaže neću više da igram utakmice, neću da treniram i tako to. Mi smo profesionalci, bez obzira što je ovo amaterski rang, mi treniramo svaki dan, nekad i po dva puta, tako da nije bilo toga. Znate i sami, vi ste čak... Ali je bilo nervoze i sekiracije? Pa jeste, nervoze jeste bilo. I tokom utakmica, naravno, kad sudija nešto dosudi što ne treba, tad je nervoza, nepotrebni kartoni čak zbog neke naše nervoze. Mi smo i sami krivi zbog toga, ali jednostavno to neko ne može da podnese i onda... Bilo je i izmišljenih penala, bilo je sve. Pa da, to svako zna. U tri kola, tri penala su nas sudili na početku. Mislim, Mrštanci su tad 9 bodova su nam tada pobegli, tako da evo sad je 7 bodova. Oni gostuju Svilajncu, ono što se kaže, gori pod nogama, tako da ko zna šta će biti. Ja samo nadam da će sve biti u Kladovu kako treba, da ćemo mi pobediti, a za ostalo tu je uprava, tu su svi ostali, tako da... Borit ćete se do kraja? Naravno, prvo mesto, bez obzira što je 7 bodova razlike, mi idemo svake utakmice na pobedu i bilo kući, bilo gostima, do kraja ćemo pokušati sve da pobedimo.